Možda uopšte nije tako crno, veruj mi. Veruj mi, veruj mi. Evo šta sam ja razmišljala, i meni hiljadu stvari prolazilo, kroz sve sam mislila su se moji preselili, da moji nisu dobro. Znači, hiljadu stvari, ko zna, bre, možda samo ono, dva minuta nečega, gde su ljudi... Možda nije tela baba da se snima, ha? Moje moguće. A što je nemoguće?